Dobro večer ljudi, ja sam Mihajlo Đorđević, trenutno i dalje učesnik letnje škole socijalne demokratije 2012 ovde na Paliću. Na našu žalost, svaki početak ima svoj kraj. Tako ova naša priča na ovoj divnoj destinaciji na Paliću će u narednih 12 sati da doživi svoj kraj. Svašta toga smo kako učili, kako ponovili, jednostavno ovako iskustvo se pamti do kraja života. A da li ćemo da nađemo primjenu, to ćemo da vidimo.